I posljednji gost današnje emisije jeste jedna od onih ličnosti koja uvijek upiru prstom tamo gdje treba ili možda ne treba. On govori možda ono što većina misli, ali u svakom slučaju govori ono što većina ne smije ili neće. Na moje veliko zadovoljstvo, sigurno sam i vaše, pored malih ekrana, naš gost današnji je i Zoran Kesić, koji je evo i prošle godine i ove stigao na CIM. Dobrodošao u Kotor. Bolje vas našao, pozdrav vama i vašim gledaocima. Ja ti persiram, sad ti mene, onda ću, nama ili... Onda ću vama, vašoj televiziji, vašim gledaocima, ali tebi ću govoriti ti. Dobro. Evo pričamo dakle o CIM-u i toj važnosti održavanja ovakvih priča kao što je CIM forum. Odaljili smo se nekako svi smo na klik, svi smo na neke objave, malo ko razgovara, ovo je sjajna prilika upravo za to druženje, za razmjene energije, iskustava i da se smijemo na kraju makar normalno do nekog trenutka. I ne samo to, nego se najljepše stvari dešavaju na marginama festivala. Ja kažem, živele margine. Meni se te margine često i iskrive i postanu mutne i nisu baš toliko oštre, pa se teško sećam i samog festivala upravo zbog tih margina. I zato kažem da se družimo i na tribinama i panel diskusijama, ali i posle, u neformalnom, u piću, u jelu, u druženju. Tako da to je nešto što treba negovati. Ja sam evo prošle godine bio, sad sam drugi put i veruj mi da ću dolaziti svaki put ako me budu zvali. Zašto? Zato što pre svega ja volim Kotor. Nebrojena leta sam proveo na Rosama i sa najljepšim zadovoljstvom pamtim te momačke moje dane kada sam sa prijateljima, brodićem Lorom, dolazio sa Rosa u Kotor na Bokeljšku noć i na Maškare i to su bila najljepša sećanja, također obavijena jednom mutnom slikom alkoholnih isparenja i uličnih dešavanja ovdje u Kotoru. Svi znaju o čemu govorim. Koliko se Kotor promijenio tad? Ništa. Meni se ništa ni prošlo. Jer ja sam došao ovdje prošle godine i sada u jednu atmosferu festivalsku ponovo. Okej, nema sad ovdje maski, jeli? Ali ima kotorskih uličica, ima divnih ljudi, zabavnih ljudi, blesavih ljudi, ima alkohola, ima velikih misli izgovorenih u tom alkoholnom, kako da kažem, u alkoholnoj inspiraciji, pa sutradan možda zaboravljenih, ali ima pre svega osjećaja da sam svoj na svome, namjerno kažem svoj na svome, u inat mnogima koji šta god kažem za Crnu Goru, a evo ga, on je Milov, on evo ga, evo, voli Litijaše. Crnu Goru volim kao takvu. Da li si ti, koleginice, Crnogorka ili si Srpkinja, ja ne mogu tačno da prepoznam, možda si Albanka, dobro govoriš crnogorski ili srpski. Tako da, potpuno mi je sve jedno. Crna Gora je za mene osjećaj, Crna Gora je za mene duhovitost, Crna Gora je za mene ovako kapiranje na keca, kao da se znamo ceo život i to mi niko neće oduzeti. Amin. Doviđenja. Završeno. Ajde da se malo vratimo na 24 minuta. Koliko već dugo radiš 24 minuta? 10 godina. Proslavljamo ove godine veliki jubilej, 10 godina i obeležavamo ga na razne načine. Odlučili smo konačno da napravimo merchandising. Majice, kape, ono naše budale, aman ljudi bre, i to ćemo da prodajemo i sigurno će ljudi htjeti to da kupuju jer sva sredstva zarađena će ići za nas, nama. Naravno, neće nama. Kako s ove distance gledaš na te početke? Šta bi sad promijenio? Da li bi sebe promijenio u nekom smislu? Da, da. Kada gledam prve epizode 24 minuta, zapanjujuće je koliko sam, pre svega u voditeljskom tom, kako da kažem, iznošenju našeg scenarija, spor, bez dinamike, bez osjećaja kad treba napraviti pauzu. Ali to su neke, kako da kažem, veštine branše, voditeljske branše. Scenaristički smo također napredovali. Kako su se razvijali događaji u Srbiji, a postajali su sve gori, sve gorči. Tako i naša emisija često postajala sve oštrija. Tako da, ali čini mi se da smo moja ekipa i ja, a ista ekipa od početka emisije, toliko se već utrenirani da teško nam je da napravimo emisiju koja je ispod našeg nekog prosjeka koji smo sami postavili. Dakle, sad se borimo sami sa sobom da ne idemo ispod tog nivoa našeg. Koliko je taj posao za tebe stresan? Sad obični gledalac koji sjedi i gleda emisiju reći će lako njima, oni se samo zezaju i šale, a iza toga stoji mnogo rada i upravo stresa o kojem pričam. Pa jeste, stresan je pre svega zato što stalno imam osjećaj da smo nešto propustili, da, važno da kažemo.
A toliko ima događaja, znači mi smo, nas je petoro, šestoro, a događaja ima koliko hoćeš. I onda često imam i opterećenje od strane gledalaca, njihova očekivanja me opterećuju. I ne samo očekivanja od gledalaca u Srbiji, nego očekivanja i od gledalaca u Jugoslaviji, u komšinskim našim zemljama. Pa ajde malo u Crnu Goru, ajde iz Bosne, ajde malo naše. Hrvati se javljaju, zove bi Hrvati mi se javljaju. Ste normalni ljudi. Pa sami se bavite vašim. Ne, očekuju. Jer mi ponekad se bavimo, njima se to svidi kao hoće još. Tako da mi jedva postižemo i da pokrijemo ono što je u Srbiji stresna, ali ja sam još sa 19 godina počeo da radim na televiziji. Ja sam se zaljubio u taj stres i u tu nervozu i u te deadline-ove i hoćemo li stići. Tako da ja kad se navuko na to sa 19 godina, ja sam sa 46 i dalje sam zaljubljen. A šta bi ti radio da je recimo Srbija neka kao dosadna zemlja kao što je Švajcarska recimo, da nema inspiracije ovoga tipa za tvoju emisiju? Pa ja bih možda radio neke druge televizijske forme, možda bih se bavio... Koje? Pa možda bih bio scenarista, reditelj ili glumac nekog sitkoma. Možda bih pravio neke divne emisije, putopise. Recimo, meni jedan od televizijskih snova, još kao klinca, bio da pravim putopisne reportaže, dokumentarne serijale po svetu, po egzotičnim mestima. Ali ne po egzotičnim mestima, sad idem negde kao neki hotel i to. To me ne zanima, nego me zanima prljavština. Zanima me zaprljanost, kako ljudska, tako i bukvalna. Sterilnost me ne zanima. Voleo bih da upadam, ima jedan kolega sa BBC-a, zove se Louis Theroux. On je imao tu emisiju Neobični vikendi Louisa Theroux-a i gde je namenski upadao u neobične krugove ljudi, recimo sa onim rvačima, kečerima u Americi provede neko vreme, sa nekim swingerima, isto, Bože me oprosti, ali ulazi u to. Zanima ga šta vi vidite u tome, kako vi živite, kako izgleda sekte i tako dalje. E, to bi volao u jednom trenutku da radim, a možda i hoću. Da li je to recimo nešto što gledaš na drugim televizijama, takvu vrstu emisija putopisnih ili... Pa ne stižem jer uglavnom gledam vesti, znaš, stalno imam, to je ovaj stres koji pominjem. Stalno, ja kad recimo hoću da pročitam neku knjigu ili strip, pošto mnogo volim stripove da čitam, i onda gledam, pošto imam puno kupljenih knjiga, a malo vremena za čitanje, i onda sa velikim zadovoljstvom biram koju ću da pročitam. Ali nemam mnogo vremena za knjigu, bolje strip. Da malo uzmem strip, počnu vesti. Aj, prvo pogledam vesti. E, to ti je moj život. Stalno iz vesti, iz nedelje u nedelju i onda jedino na zimu, januar, februar i jul, avgust, imam vremena za ono što sam ja stvarno. A to je čovjek koji voli umetnost, kulturu, koji voli razgovor o smislu univerzuma. Sport. Sport, apsolutno sport. Alkohol, deca, prijatelji, to sam pravi ja. A ovo ja koji mora da radi ove informativne gluposti, posao je posao. Inače, 6 puta si rekao alkohol za 5 minuta, tako da... Kakvu poruku šaljemo mladim ljudima? Ne govorim inače o alkoholu, ali prosto, razumeš, ako bih otišao, ne znam, u Guču, onda bi mi truba bila na umu. Ako bih otišao, ne znam, u Amsterdam, onda bi mi mostovi bili na umu. A ovdje u Kotoru mi je alkohol na umu, jer, znaš, povezujem se tim. Dakle, evo sad kažeš, moraš i da gledaš vijesti sve vrijeme, naravno zbog informisanosti, ali da li te umara, ajde kako kažem, ta neprestana borba? Pa, ne umara me zato što imam odgovornost, pre svega, ali ne mogu da lažem da imam odgovornost prema gledaocima. Biću potpuno iskren, imam odgovornost prema nas šestorici, sedmorici. Dakle, prilično je to sebičan stav, ali baš me briga. Imam odgovornost prema nama i prema našoj emisiji, to mi je najvažnije. I mi smo od početka tako i zamislili, da napravimo emisiju ispod koje ćemo mi moći da se potpišemo, ovo je naše, pa ako vam se svidi, super. E, mislim da je takav stav iskren. A što su došli i gledaoci tokom godina, to je samo bonus. Tako da to me goni i to me sprečava da se umorim, da mi bude dosadno posle letovanja. Ja moram da se nateram da mi bude stalo. Kad dođem u septembru emisiji, znaš, moram da se nateram da mi bude stalo, jer ako mi nije stalo, onda emisija je mekana, mlohava i ne može da penetrira, kako da kažem, teško je. I ja se nateram da mi bude stalo i ponovo mi bude stalo. To se vidi, ja mislim, ako ti je stalo, vidi se i jedno se vidi ako ti nije stalo. Tako je. Da li u Srbiji sve više razumiju satiru, recimo u odnosu na 10 godina ranije kada si počeo? Ja mislim da su u Srbiji uvijek razumjeli satiru i u Crnoj Gori i u Bosni, svuda. Mislim da je ovo na naše podneblje je plodno, pa mi smo uvijek imali, taj vic je uvijek nama bio odbrana od, kako da kažemo, od...
od svakoga ugnjetavanja i od, pa mi smo od 99. kad je bilo bombardovanje se borili vicevima, imali fore. Znači, kad smo srušili onaj nevidljivi avion, mi smo napisali, izvinite, nismo znali da je nevidljiv. Znaš, to je jedan crni humor, ali je humor. Da. Tako da, to je nešto svojstveno nama i ja ništa ne radim drugo, nego radim ono što jeste u mentalitetu naših naroda. To jeste humor i to je ta odbrana, taj inat, taj... Ti ćeš mene da pritiskaš, odgovorit ću ti onako kako mogu, a to je humorom. Da, malo čas je bio Nikša Svilićić, reditelj iz Hrvatske, gost i nabrajao nam je kako jedan film može da bude uspješan i jedna od stavki je komedija, ali crna komedija. I sad se malo nadovezujem upravo na to jer i kroz pozorište i kroz film najteže je nasmijati ljude, pričati im o ozbiljnim stvarima, ali kroz duhovitost. Tako je i u ovakvim emisijama, rekla bih. Pa, u našem slučaju... Lakše to sažvaka gledalac kad mu malo kroz smije kažeš. U našem slučaju, kod nas je mi smo malo specifični. Mi nekad kažemo da smo humoristička emisija koja se bavi politikom, ali možda je to samo naš alibi. Znaš, mi smo zapravo jedna politička emisija koja koristi humor da dođe do pažnje gledalaca. Mislim da je to prava istina koju sam evo sada otkrio. Jer znaš kako, ako si humoristička emisija, ti uvek možda se baviš ko će da ukida humorističku emisiju. Zašto? Kome smeta šala? Ali ako si ti politička emisija, onda ne možeš da se žališ, možeš da se žališ ako nekome padne na pamet. Nas je, čini mi se, taj humor i spasio, jer smo spasio od nekog sklanjanja ili ukidanja. Jer kao toliko si nedodirljiv da dopustiš da ti smeta humor. Naravno da nećeš to dozvoliti. Koliko se publika mijenjala vaše emisije i da li iz godine u godinu dolaze neki novi ljudi koji to gledaju, mladi ljudi, što je bitno, ipak da oni budu ta nova ciljna grupa? Nešto što je meni od početka ove emisije, a kasnije sa godinama postajalo sve izraženije, jeste porodično gledanje naše emisije i ta bitnost naše emisije u domovima mnogih ljudi. Njima je naša emisija postala kao neki ritual, kao neka obaveza. Mi ponedeljkom izbacimo celu emisiju na YouTube-u i oni čekaju. Oni čekaju ponedeljak i mnogi nam pišu kako ponedeljak na radnom mjestu ima smisla jedinog zbog naše emisije. Pa ja kažem, radite vi ljudi nešto na tom poslu ponedeljkom ili čekate da mi okačimo emisiju? Tako da sam shvatio, šalju nam ljudi širom sveta, naši ljudi koji žive, izveštaje da oni našu emisiju, kroz našu emisiju samo prate događaje u Srbiji. Dakle, da prate vesti, to im je naporno, mi upakujemo malo to najbitnije kroz šalu i oni tako gledaju. Onda nam šalju slike svoje dece koji gledaju našu emisiju. Na ulici često imaju potrebu da mi daju bebu ili malo dete, da je držim, da se slikam sa detetom. Žene i ljudi mi prilaze, imaju potrebu da me zagrle, da me poljube, da izraze na neki način podršku. Uniformisana lica, oficiri na granici, ovi panduri kažu odlični ste, još jače, ponekad i u pola glasa kažu da ih ne čuje niko. Na aerodromu onda kada imam parfem ili neku bočicu neke tečnosti koja je veća od ono koliko 100 mililitara. I oni, čije je ovo? A vaše? Može. Zatvaraj, samo zato zbog onoga što radiš u emisiji. Tako da to sve mi govori o bitnosti naše emisije i onda stvarno nemaš prava da se umoriš i da ti dosadi. Kratko, šta te nasmije? Mene nasmeju me deca. Dva klinca imamo, jedan ima 9 godina, jedan ima 5 godina. Od njih dobijamo najviše smeha, u vrtiću dobijamo najviše smeha. Posveđali su se nedavno, naš Vanja mali ima 5 godina, i posveđale su se Jela, Ada i čini mi se Petra su se posveđale oko toga, rekla nam je vaspitačica. Ja rekao, pa šta je uradio Vanja? Ne, nije ništa uradio, nego su sve rekle da su zaljubljene u njega. Pa dobro, ali što su se posveđale? Pa on je rekao da voli svaku od njih. I onda se taj trio se tako, ja sam mu rekao, Vanja, tata te podržava. Tata podržava, sve je u redu. Ako možeš da izdržiš. Smešno mi je sama zamisao da su se deca u vrtiću posveđali oko toga ko će da voli Vanju i koga će Vanja da voli. Eto, ako su to teme naših problema, živeli naši problemi. Tako je. I za kraj, da li si srećan i šta je za tebe ljubav? Ja jesam srećan. Za mene je ljubav porodica, za mene je ljubav moja žena, moja deca i svi oko nas dragi ljudi, taj krug ljudi da je dobro i da je zdravo.
to nema ništa važnije od toga. Za mene je ljubav ono kad se probudim ujutru i klinci su nam u toku noći prešli u krevet i ako imaju svoju sobu i guramo se, ja ispadam s kreveta, ali to je ljubav kad malo padnem s kreveta jer smo svi u istom krevetu. Hvala ti puno, ne predaj se i još jedno 10 godina 24 minuta. I ne daj malo se, i ne daj se Ines. Malo li je? Nije malo na ovu krizu. Hvala, hvala ti puno.